Ekonomsko povezivanje zaista mislim da treba da bude jedan od prioriteta Srbije u odnosu sa dijasporom, zato što dijaspora tu može da pomogne, dijaspora želi da se uključi sa Srbijom i dijaspora će sigurno biti prvi i pravi partner. To se desilo sa svim drugim zemljama. Mi imamo zemlje kao što je Irska, koja je u suštini napravila jedan veliki bum, uključujući svoju dijasporu, ekonomski bum. Ona je to i demonstrativno uradila tako što je spojila svoje ministarstvo spoljnih poslova i ministarstvo ekonomije, pošto oni nisu imali ministarstvo za dijasporu, i totalno su se zajedno uključili. Glavna stvar je bila ekonomija, a isto meksički model stvara, povezuje najviše dijasporu sa ekonomijom i to su mnoge dijaspore kopirale. Ne moramo mi da ništa izmišljamo, ako nešto deluje, hajde da to primenimo. Taj model podrazumava takozvani hometown association, odnosno zavičajna udruženja. Naša dijaspora i inače je u vezi sa svojom porodicom iz kraja iz koga su potekli, sa svojim rodnim gradom, mestom, i oni sada, evo sad će da dođu na odmor ovde, odnosno za ove praznike. Oni i inače pomažu svoj kraj. Treba samo povezati njih, umesto da pojedinačno svako nešto pokušava da uradi, to je inače jako teško. Oni mogu zajedno sa opštinom, sa lokalnom zajednicom, se to obično radi. Imate različite modele, zavisno od države. Negde je $1 država, $1 lokalna zajednica, $1 dijaspora. Neki su samo $1 lokalna zajednica, $1 dijaspora. Mi treba u našoj situaciji, verovatno ovaj drugi lakši i prihvatljiviji.